Sve Nikolića, 27. maj, mi smo konačno na mostu. Pa, evo, kao što može da se i vidi, Nišava je premošćena. Trenutno, što se tiče nekih radova, privodi se kraju postavljanje oplate, odnosno šalovanje kolovozne ploče. U narednih par dana bit će odrađena i oplata ovih konzolnih delova, kreće montaža armature i očekujemo u narednih 5-6 dana da prvo betoniranje, da kažemo prva polovina ploče bude izbetonirana. Mi smo prisustvovali kada je toplovod premošćavao Nišavu. Bilo je takođe interesantno. Pa dobro, jeste. Svaka tih pozicija nosi neku svoju dinamiku dalje. Što se tiče neke dinamike, znači plan je negde da negde do druge polovine juna bude kompletno izbetonirana ploča. Nakon toga, u zavisnosti od vremenskih uslova, mora da prođe jedan određeni period da se ploča, da kažemo, osuši, da vlažnost ploče padne ispod 5% i nakon toga ide postavljanje izolacije, postavljanje ivičnih venaca, pratit će ove neke stvari tipa dilatacija i nakon toga idu ovi ivični venci koje je, da kažemo, poslednja neka pozicija onako komplikovana i ozbiljna. Da li možete, s obzirom evo dok razgovaramo, sipi prolična kiša, da li možete pogledati u vreme pa da kažete otprilike kada bi sve trebalo da bude gotovo? Pa znate kako, ne bih da... Teško je, da. Ne bih da prejudiciram, pogotovo što... Ali okvir neki. Pa dobro, mi ćemo, kao što smo i rekli, da završimo u roku, to je, taj rok nam je 6 meseci, očekujemo da već negde sredinom jula to već bude gotovo. Kad će se kolovozi sa ove i ove strane približiti? Da, kolovozi se, da kažemo, paralelno rade. Trenutno u prethodnih nekih 5-6 dana je bila jaka kiša, tako da zbog same tehnologije, kada je dole zemljište mokro, nije moguće dalje nadgrađivati nasipe. Tako da, mislim, to je, da kažemo, brži deo posla i to... Mislim, to neće biti, neće kasniti, da kažemo, ceo projekat zbog toga, to je sigurno. Vi ovo radite u Pirotu, moram da vas pitam kakva je saradnja sa domaćinima? Dobro, odlična je saradnja kako sa, da kažemo, nadzornim organom, tako i sa predstavnicima investitora, nemamo tu nikakve zamerke i sve kako treba. Imali ste ovde neke goste, dame, o čemu se radi, ako sme da se zna? To su koleginici iz Beograda, šefica Topolanske grupe, su trenutno tu u prolazu i onda su došli da obiđu projekat.